Društvo, imamo ovdje pitanje naših gledalaca, pa da počnemo odmah, može? Prvo pitanje je za Lunu. Bravo, Luna. Pitanje glasi ovako. Kada te je Slobodan ponudio pljeskavicom koju je Kristina podelila sa njim, rekla si da od nje nikada ne bi uzela ništa. Pa zašto je uze muža? Omaklo mi se. Eto, to je to. To mi je odgovor, nema šta, istina je, ne bi uzela ništa. Muž se omakao i to je to. Dobro. Idemo dalje, pitanje je za Slobu.